svi mi želimo da poklonimo svojim najdražima, svojoj porodici, prijateljima, pa i svojim poslovnim partnerima nešto jako lepo. Da im pripremimo iznenađenje koje će pamtiti tokom cele godine. Najpopularniji paketi bili su spa dan za dvoje i spa uživanje. Spa dan za dvoje je jednostavno namenjen parovima. Da li su to mladi parovi ili su to veterani već u braku, svi su iznenađivali jedni druge. Ovo je primerak vouchera, kako jedan voucher izgleda i koji su ljudi poklanjali jedni drugima. Spa dan za dvoje je namenjen da ceo dan uživate u našem spa centru. Za gospodina je masaža od sat vremena, a za gospođicu ili gospođu je tretman lica i tretman tela, a nakon toga ručak ili još bolje večera, romantična večera u dvoje u našem hotelskom restoranu. Paket spa dan, spa lime grow uživanje namenjen jednoj osobi individui. Namenjen je da uživate u spa centru, namenjen je da koristite relaks masažu ili da koristite tretman lica. Da li ćete manikir ili pedikir. Imate više opcija, na vama je da odlučite, a nakon toga da odlučite da li ćete ručati ili večerati u našem hotelskom restoranu. Nakon novogodišnjih i božićnih praznika, spa centar je zaista bio prepunjen kako lokalnih ljudi, tako i ljudi koji nisu iz naše zemlje. Oni najzainteresovaniji su imali svoje mesto, oni koji nisu su morali da sačekaju koji dan. Tako da preporučujemo posebno našim Beograđanima koji su tu i koji uvek mogu da nas posete, da budu zainteresovani i spretni i brzi i bukiraju svoje mesto u našem spa centru. Ali, to nije sve. Onom najbržem i najzainteresovanijem gledalcu poklanjamo jedan ovakav poklon voucher da provede ovde ceo dan i da ispuni svoje slobodno vreme.